Dobar dan ljudi, snimat ćemo Glavaše, ja i Slavoljub. Ja ću... Da, može. Može, daj. Čevanem Chelsea. Da. Daj neku drugu. Znam, to će promeni. Ono, a nema ništa. Možda ako da nema ništa. Aha. Kako ne? Da, Petra. Da. Igramo već do 7 golovi. Smo. Regular. Ajde. Ja krećemo. I? Koji su na level 10? Ti si levi. Aha. I... Ništa. Za malo. 2 gola. Ne! Uđe. I 1-0 za Slavoljuba. Dropa puta. Ne, šta ja radim? 2-0 za njega. Do 7 imamo. Aha. Sada bude Noer. Ajde upadni ovdje. Evo ga. Još sam bilo zavljeđa. Za malo. Evo ga. Ne! 4. Pa kad igraš stalno. O, stalno. Igram jedan put u godini. Ja ne igram ni taj. 5. Kao i što svi znate, ovo je namešteno. Samo da Kad ja u svakoj igri stojim 6. Vi svi znate da ja njega puštam. Ja. I sad ću dati Pozdrav da bude gol. da bude 7 od dolu. Evo ga. Veselo. Evo ga. 7. Ajde, igrat ćemo još 1-2. Možda mi. Nije bitno na cijelom dinu. Hati. 9. Ovo je sve. Imamo tehničkih problema. Ajde. Čekaj da ovo. Znaš jedno to odigramo 7-0 i sljedeću 7-0. Namesti se lijepo. Lijepo se namesti. Felš. Kakva je lota. Znaš kada će nas glasao? Da ćemo. Pa pustio sam te. Da ne bude sad. Da Znam, bude hvala. 7-0. Da Hvala. će biti 7-1. Baš ti hvala. Nisam trebao. Nisi ja. Vidovo! Hvala što mi dalje pušta. Evo, sad krećemo stvarno. Joj, ne mogu. Da te pustim još malo. Ne mogu. Dobro. I eto, naravno, ljudi svi znate da sam ga i sada pustio. I sada. Ja ne mogu šutiram sad oko. Na to mog glavu. Ko nema u glavi, ima u nogama. Vidu! U crkvu da mogu. 3-1, narode. Opa. Tri, dva. Što je? Ti imaš na tom kanalu subscribe? Nemam pojma, nisam ulazio na sedanje. Jao. Ti? 46. Skoro 90. Jao. Sad kad sam ja još došao na kanal, sad se bude 1000. Čega? Lajko, dislajko. 4-4. Daješ 3 gola. Pobednik. Evo ga, evo ga. Ovo je bilo sve namjerno urađeno. O. Ne, žal. Prednost puštena. Ovdje mi stiskar space. Pa... vidite. 6-4. Mogao sam, ali nisam hteo. Kad rekao da bude 7-0, pustio sam te 4 komada. Sad će biti još jedan gol. Bit popravio seriju. Vido! I ovo je namjerno je skočio. Da bude u stilu... John Terija. Hvala ti Slavo što si dao to gol. Polako, namesti se. Ajde Slavko.
Ako ne pobjediš, nećeš igrati. I Slava želi da okači kopačke o zid, on je fair. Naravno, svi znate da je ovo opet namešteno. I ja imam još jednu. Ajde još jedno. Evo odvaram sam za laku noć. Nemoj sam tebe. Ajde zeća. On svi dao nekog mrtvaka. Ajde sad igramo s ovom. Ajde. I krećemo. Koje? Iritiraš me. Koliko je to? Hm? Koliko je? 1,45. Ti si Runi, ja sam Voles. Tako da je to. Evo ga 2-0. I ko je sad? Dobre. Stvar šta je dobro, ali nije nešto dobro. Samo da go... Kutari mogla uđe. Nije za tebe dobro. Znaš šta mi je zaitla? Hm? Čekam sam da će torbu sad bilo na leđa. Ti nisi išao u školu. Tebe već ispisali. Što ti je vidite? Kad je... Sad je viš drm u glavi. Ajde. Sad da ga uvučem u gol. I da ga izlevam to. 1-2. Da nema ovoga bi bilo. Ko je taj man? Milec Vajra. I Runi A da, preskače. moraš i ti mene pobediti jedno. Jao. Vidiš kod bukao. Joj, ovdje iš. Aj, povećaj se. Uje. Di ćeš ti na mene volkak. To se meni tijelo. Možda da te pustim jedan da daš. Ej, ne dam ti, ne može. Kako ne možeš? Aj, pusti je se. A pomogli kao da te. Što? Te šta radi Noer, bre? Ja, on je Noerove Runi. Neviko čovjek da daje gola. Pet, 4 za boljega. I u pobedama 2-0 za boljega. Pa 0 je za boljega, jest. Ali tackam bro. Gledaj, cvajre. Gleda i plače. Cvajre. 6-4. Ajde, jedan gol. Ajde, pobedimo da bude 3-0. Ne kaže za ođečak. Sad ovo, kad pobije. Sad bacim se na glavu. Go! Dobre. Uzalud trud, džaba ti se. Ili od tebe to, vidimo se u sljedećem klipu. Davajte, šerite, subscribeujte se. Idite najbolje.